Na oblačenje sa kišom iz severozapadnih predela Srbije, u subotu tokom dana proširit će se i na ostale predele zemlje. Na jugoistoku Srbije tokom većeg dela dana biće suvo i relativno toplo, posle podne i uveče sa kišom. Krajem dana u planinskim predelima, a tokom večeri, ponegde i u nižim predelima Srbije, kiša će usled zahlađenja preći u susnežicu i sneg. Duvaće pojačan severozapadni vetar, samo će na jugu i jugoistoku Srbije vetar pre podne biti umeren do pojačan jugoistočni. Maksimalna temperatura od 6 stepeni na severozapadu do 14 stepeni na jugoistoku Srbije, do kraja dana u padu. U nedelju osetno hladnije. Na severu suvo, u ostalim predelima sa susnežicom i slabim snegom.